Ali Skill Arena prvo. Čuj da vidimo, brate, ovo je stvarno istina, brate. Ja moram ovdje pogledam, majke mi. Čekaj, samo da pomeri donacija, stani. Iskreno, ako je to istina, onda sam se razočarao, brate. Brate. To je to. Ajde. Samo pređi. Čekaj, jebo, mamo, nemaš. Leko, koja puna na 2 evra, voli mi Dule na spanje. Pozdrav, brate, vili mi Dule na spanje. I to je to. Ajde. Samo pređi. Ne to, ne to. Izvini. Jesi vidi? Može ovako. Vidi se, ajde. Nije ovo lepo, nije ovo lepo. Iskreno, nije loš. To je to, ljudi. To je to, ljudi. Hvala što ste gledali live. Vidimo se. Dobro, ovo je uradio za content, brate, ja kontam da je ovo uradio za content, za pregled i sve. Ju, brate, ja nikad ne bi uradio to za content, iskreno. Malo ga je slomio, brate. Ja bi uradio svašta za content, iskreno. Ali, brate, da polju... Dobro, nije zažvalio, ali opet, brate. On je peder postao danas. Gle ga, molim te. Mislim, mnogi, ne hejtujem pedere, nego samo kažem. Ajoj, pa, čodo. Razočarao sam se, brate, iskreno. Ništa, ajde. Jebo, malo kakav debile, šta ću uraditi sve za pregled? Mislim, neko ti sad reci si mi šta ću ti uraditi za pregled. Pa dobro, ja ne ljubim tranđe, ja se zajebam, ja skačem na stolicu.